Hvala predstavnicima sedme sile što su došli, jer to je ključno, ono što se ne vidi na televiziji i na internetu kao da se nije ni odigralo, tako kažu savremeni sociolozi, to je žalosno, ali istinito. Drago mi je što smo u ovom sastavu tu. Nedeljko Mamula, Nemanja se neće naljutiti, Nedeljko Mamula je već decenijama evropska prestonica kulture. I ovo je sada neka vrsta vrhunca, ali tek će uslediti 2021. jer u dogovoru sa fondacijom pripremaju se različita pozitivna iznenađenja. Izuzetno je važna stvar, vidimo na svakom koraku da, što bi rekao Štulić, za Boga recite narodu da se javnost buni, vidimo da u 21. veku, koji bi trebalo da bude vek duhovnosti, kulture, prožimanja, vidimo da, na primer, naši sunarodnici u Hrvatskoj trpe torturu, šikaniranje, ugrožavanje ljudskih prava samo zato što govore na srpskom jeziku, što je skandalozno. I zato je izuzetno važno što će, na primer, biti Jergović tu, što dolaze ljudi hladne glave, zdravog razuma i velikog umetničkog integriteta. Veoma je važno što su ovi mladi momci, Nemanja je tu, uspeli da dođu do evropske titule. Ja sam išao ka bioskopu da gledam Tarantina kod Đorđa Kaćanskog prekjuče i vidim zatvoren saobraćaj i to je fantastično. Bilo mi je puno srce, jest da sam išao okolo i da sam se duže parkirao. Pomalo je žalosno da Nemanja mora da zaustavi korzo i da kaže ljudi, klasika se ovde svira, toliko je tog smeća, tog kiča, tog primitivizma, ali po povratku sa Tarantina video sam dosta okupljenog naroda koji je slušao klasiku i to je nešto što daje snagu i nadu i optimizam. Kao što Nedeljkovo dovođenje Pamuka i Ljose i oni koji nisu dobili Nobelovu nagradu, Hanke recimo. To je nešto fantastično, to da je uradio Berlin, Minhen ili Pariz, pa bi se reklo ovo je veliki uspeh. A Novi Sad je u odnosu na pomenute gradove ipak mali grad i mala sredina, geografski možda, geopolitički i po broju stanovnika, ali po kulturnom uticaju očigledno ne i tako će i biti. Mi smo naravno tu da podržimo maksimalno kao menadžment Nedeljka Mamulu, da damo vetar u jedra fondaciji, da damo vetar u jedra i njihovoj saradnji i u narednih godinu, dve dana bit će zaista sve na svetskom nivou. Ne kao fraza, ne kao slatkorečivost, ne kao nešto čime bi trebalo da opsenimo medije, već je to zaista tako. Vidjet ćete šta se planira i ko će sve doći i vidjet ćete da će to zaista Novi Sad biti ne evropska prestonica kulture, nego svetska prestonica kulture par excellence i na tome su zaslužni ljudi iz različitih kulturnih ustanova i naravno momci iz fondacije. Drago mi je, još jedan put ću naglasiti, što je Nemanja, iako imaju milion kontakata na dan u ovim njihovim pametnim telefonima, ali njegov dolazak je zapravo čin, manifestacija toga da valja na najozbiljniji način shvatiti rad naše književne redakcije, tu je i Alendas i Sanja Vuletić, da se neko ne naljuti, nije samo Mamula zaslužan, ali znate na koga sve mislim, i da postižu zaista respektabilne rezultate. Molim vas, molim medije da koliko god je moguće objave da je ovo značajna stvar, da bi mladi ljudi čitali, ukoliko budu piljili od jutra do sutra u ekrane svojih pametnih telefona, vajde nema od naše budućnosti, od našeg naraštaja. Čitanje nas vodi ka bogaćenju i vokabulara i razvijanju moždanih ćelija, širenju vidika. Bez čitanja možete imati 10.000 evra mesečnu platu, džabe vam je, vi ste, markuzeovski rečeno, čovek jedne dimenzije. A kad čitate, onda otvarate mnoge dimenzije. Hvala.